你不是什么牛的，但是兄弟，你什么兄弟？我那个什么什么鬼嘛，是来吃菜，而你们都阿蒙个，别的你们是股票嘛，在哪里？有，那第几页是都阿波塞班？不哭笑吧，那第几页？而什么什么鬼嘛，我是来吃菜。Ako ovaj video dođe do 10 lajkova, onda... Ako dođe ovaj video do 10... Ako dođe ovaj video do 10 lajkova, onda ću skupljat paketić... Ok, to mi je cuko. On mi je došao sa operacije, pa... Malo laje. Mi je veliki cuko, ok. Mija! Evo ti gdje ulazi. Evo ga, došao je tam. Ovo ću pipovat u svom videu. Evo ga, ode. Ajde ti sad njom otić. Ulišim to za sve. Hajde. I ljudi, evo nas. Sada ćemo snimiti. Moje? Da, tu je moja mama. Mija. Šta trebaju ljudi uraditi, Mija? Lajkovati video, subscribe se na kanal. Zašto sve vas govorim na ovo? No, no, no. Komentarsite. Video. Petar je najbolji. Znači, ljudi, koš mi je u 5 sekundi da lajka video, subscribe se na kanal. Uključi zvonce, zabije to u 5 sekundi, dakle napiši u komentarima i zaprati me na Instagramu i dobija srce na komentar i pozdrav u sljedećem videu. Ok, nas sada ćemo krenuti, znači ljudi, imam album, ali ne ja, imam album, ali ko prijatelj moje, znači ljudi, ako bude 10 lajkova, ako sam rekao, znači obavezno ćemo raditi opening ovih sličica, ali sada ćemo krenuti od zlatnih. Ostavšu kameru, tu je. Odpalje kameru. Nemo ovako ću. Ako mi je okej. Čekaj. Okej, tu je na miliona. Ajde, ne znam da mi po... Ej, ostavim kameru. Prvog imamo... Sad malo da fokus napravim. Dibalu. Zlatni Dibala. Nemam ga običnog, ali imam zlatnog, vidite. A prosim, ako nam pokaže Mesija zlatog i Ronaldo i običnog Mesija Ronaldo, ovo su mi album. Sljedeći je... Sada se fokusija... Nema se fokusija, Salah. Ok, moću ovom prvrti. Sljedeći je Ante Rebić. Fokus! Sljedeći je Lewandowski. Čekaj, fokus. Sada ne vidite možda ovo, ali ovo je Lewandowski. Sada evo, bukvalno evo načeo svijetiti. Evo nas, sad nas smo malo bolje. Ali to je vam isto fokusa. Ante, ovo je meni Ante. Lebalja Matić. Ok, što mu kazali. Ovo mi je, ok, ima ovdje brzdu još. To je... Evo ga, dupli Lewandowski, ovo je dupli Lewandowski. Evo nas ljudi, rekao mi je Mate zvao, pa sad ćemo, a sad ćete vi to slušati, pa imam, ok, sad je malo nervira. Perišić, zlatni, to je bilo to zlatni, idemo na brzinu, idemo na Barcelonu, imamo zlatnog Mesija i to sve, ali tu nam nisu ovdje, sada tu su nam album, u sljedećem videu pokazujem vam album. I otakvo, može se imati. Dembele, super, Griezmannko, Griezmann. Pa ne uzela Dembele. Ok, Ter Stegen, Jordi Alba, koji je ovaj prvi put vidio u Barceloni. Umititi. Sad ćemo od Juventusa. Aj sad ideš. Ok, ona će vam sada malo pokazivati. Ok, tu ja gledam svoje videe. Što da, ne. I fokusija je stavio ovako.
Stani, onaj pa, ruku se, da se fokusira. Evo ga. Fokus, ali wow. Rodrigo. Ok, malo moraš požurti. Dobro. Ne, nema više fokusa, samo pogledaj. Samo ću pokazati tri tima. I ljudi, pokazat ćemo samo tri tima, to je Barcelona, Real i Juventus. Ajde, malo požurti, pošto nemam toliko na kanali. Evo ga. Sljedeći je krete neki. Ok, krete, baš ko sam rekao. Ako uspijemo Real. Hvala ti. Ok, evo nas. E sad ću vam pokazati još Real. I na brzinu, pošto je ovdje malo sporija. Prvo vidite njega, on je čela u kreti mali. Isko i onako igrač. I da on kroz, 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 kroz. Evo kroz moj on. On. Na, na, na. Što si? A, gledajte, što sam uradio od litica. Ono, on, znači što i sada izbiješ sve. Ovo svaki dan kupujemo po tri paketice, znači iz razdana. Skuplja. 3 puta 3, 9 paketica mada. I još neka, ona prije si skupio oko 7. A što sam sve sve? Oti ispod stolova, a ne ješ već da. A pomaknem stol. Institucija. I ljudi, to bilo to videa. Ako vam se skupio, brice, šta da kažemo? Da baci like. Idem nošama, moj cuko možda kaže da kraje videa. Le. Dobro. Znači, to uradite. Ćao.